Nikola, prvi put razgovaramo i na terenu, a prvi put razgovaramo u oči utakmice. Razgovarali smo u Kragujevcu, ali ovo je nekako neka simbolik, prvi razgovor. Ja dosta polažem na te razgovore, meni je to veoma značajno, dolazim na treninge, hoću da vidim atmosferu i da sve to prenesem onima koji vole Radnički. Ovaj razgovor ima i onaj dodatni deo, a to je da ste ovih dana imali dosta posla, da ste doveli nekoliko fudbalera. Ja sam pogledao i mislim da su pojačanja dobra, ali o tome ćete mi vi prvo reći. U pravu ste, imali smo puno posla posljednjih dana, jer htjeli smo da, koliko smo bili u mogućnosti, da dopunimo igrački kadar i što je bitnije da ojačamo igrački kadar. Znači, u nastavku prvenstva do pauze, kad ćemo napraviti neki presek, ostalo 8 kola. Tržište, rekao sam to već, slobodnih igrača, bilo je kako jeste. Neke želje nismo realizovali, ali mislim da smo opet doveli igrače koji će doneti određeni kvalitet ekipi. I dalje, eto, ja sam nepune dve nedelje ovdje, znači nešto više od 10 dana sam u klubu, upoznajem postojeći igrački kadar, novi igrači se adaptiraju, sigurno će nam trebati još vremena da to izgleda onako kako bi ja želeo da izgleda. Međutim, već u subotu nas očekuje utakmica sa Zemunom, tako da uveliko se spremamo za... Da, o tome ćemo, idemo redom. Dakle, vi ste tražeći igrače, tražili profile, bilo vam je potrebno pronađete bonus fudbalere, znate na kojim mestima je situacija takva kakva je, Trkulja se nažalost povredio, morali ste i golmana da tražite, tako da evo, baš što se tog dela tiče, što se vašeg razmišljanja i procene tiče, jer završen posao. Teško je sad da reći završen ili ne, ali makar po zadacima. Da, mislim da da je dolazak tih novajlija poslednjih dana prelaza roka dosta pozitivan. Ja sam malo perfekcionista u smislu da to treba ranije da se rešava, ne poslednjih dana prelaza roka, da postoje igrači koji, bilo su tu i dva igrača u pitanju, koja nismo realizovali, sve u cilju da Radnički ove godine ima maksimalno moguću ekipu. Tako. Dobro, očigledno nećete ipak neko malo prođe vreme, pa ćemo razgovarati o Šrogiću i o Žegoviću. Znamo kvalitete, ove momke ćemo tek vidjeti.